Dobro veče. U Batočini su raspisani lokalni izbori za 17. decembar i tim povodom imamo jednu tradicionalnu emisiju. Sve liste koje se kandiduju na lokalnim izborima u Batočini snimljene su u trajanju 15 minuta, onim redosledom kojim su liste podnošene. Naš i vaš večerašnji gost je lista Promjerno bolje za Batočinu, Radoša Milošević, dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Hvala Bogu dobro, hvala vam na pozivu. Kažete mi, kakav je vaš plan za Batočinu? Pa da smo došli do plana, moramo prvo da sagledamo da li uopšte nešto fali u Batočini. Slažem se. Jer do 2016. godine svakako vaši gledajci to znaju, a i mala je Batočina, pa tako da se svi poznajemo. Od 2004. do 2016. godine ja sam eto bio menadžer ili sam bio predsjednik opštine Batočina. Od 2016. godine, pa eto, Boga mi, do današnjeg dana, 2023. godine, meni se čini da Batočina ide u pogrešnom smeru. Zapravo, da budem još iskreniji, došli su ljudi koji su imali tetu neku želju možda nešto i da promene, ali se nisu dobro snašli. Tu je onda postao malo, do duše, nerad, postala je neka nedisciplina, a malo je tu i neka neodgovornost postojala. Tako da oni od 2016. godine, mislim na trenutnu vlast, a Boga mi, ta trenutna vlast je sada isto kandiduje na ove izbore, vidim da su tamo svi na listi, kao nešto su izvukli iz konteksta, pa bit će to drugi ljudi, ali mi će time rade kampanju, ti ljudi koji su doveli do ovog stanja. Stanje u Batočini je nešto nije zadovoljavajuće. Pre svega, da budem iskren, Batočina nam je jako, jako neuredna. Imamo trg gde od 2017. godine ne radi svetlo na trgu. Pa zato šta, ja živim na selu, imam svoje domaćinstvo, pa ako nešto ne radi, ne radi vam bojler, pa vi morate da ga popravite, pobog, ako vam ne radi sjelica ispred kuće, ne znam, ne radim sjelicu kupatru, pa vi ćete zamenite, a onda vi kažete, eto, ne radi, to ćemo mi kada sednemo, pa ćemo to popraviti, draga. Drugo, jakav je veliki problem i meni se čini da su zapuštena infrastruktura, je zapuštena, imamo problem sa tom kanalizacijom, niko ne može da je reši, kao rešavat ćemo, postoji zvaničan ugovor oko sa vodovodnom i kanalizacijom, zašto se to ne popravi, imate trotoare gde ćete noge da polomite ako hodate tim trotoarima. Na kraju kreva, ja ću vam reći da je Batočina posrnula i ta ideja Srpske napredne stranke da Batočina ne sme da stane. Ja molim, stvarno molim birače sa teritorije opštine Batočina, dajte, ne treba ona da stane, ali samo da promeni pravac. Ovo je pravac, pravac je ovaj, on vodi u propast. Na kraju kreva, od 2016. godine do 2023. godine mi nismo otvorili ni jedno radno mesto. Nemo ni jednog investitora. Od 2004. godine do 2016. godine otvoreno je ukupno 4 investitora sa opštine sa strane. Svakako da su i domaći investitori, kao što je vaš komšija, preko puta vas, to je Alvaro, on je proširio pogone, kao što je u Batočini su proširili, Enmon je također proširio pogone za vreme vladavine, dok sam ja bio menadžer, odnosno predsjednik opštine, Polipak je također proširio pogone. Dola tada je nekako drugačija atmosfera bila i oni su možda i imali želju, mislim na trenutnu vlast i na ovi što se kandiduju, imali su možda i želju da nešto promene. Oni su pokušali i mene je žao, verite da me je žao za tu industrijsku zonu u Brzenu koja je sada postalo smetlište, jer su dozvolili, da li verovatno, po znacima navoda, možda zbog korupcije, da dva investitora su ostala. Iza toga je samo ostao tajac. Niko nije želeo da kaže zašto su ti investitori napustili Batočinu. Dobili su zemlju, uložili su novac, počeli su da rade, a onda su je napustili. Ja čak mislim da investitor koji je dolazio iz Ukrajine i koji je trebao da ovde montira poljoprivredne mašine, zapravo kombajne, on je čak i pozvao 20 ljudi iz Batočine koji su otišli na obuku. Podigao je jednu malu stambenu zgradu, treba da opravi halu, a onda je to napustio i mislim se ocelio za Sremsku Mitrovicu. Šta se tu desilo? Sada u toj industrijskoj zoni, verujte da je to tamo postalo smeće, postala jedna obična deponija, stvarno je to žao. Na kraju krajeva, narod će reći svoje. Zanimljivo da svi ti koji se sada tu kandiduju na toj listi, koji su vodili opštinu 2016. do, pa su tu bili moji saradnici. I sada pukpike, to više ne važi, dok su bili sa mnom, da je Radoša bio dobro, a sada kad nisu sa mnom, onda nije dobro. No dobro, to je njihovo. A koliko toga ima u politici? Kako mislite? Pa rekli ste, bili su moji saradnici. Pa joj, ne bih da licitiram imena. Ne mislim imena, prosto
ti ljudi pa nisu tu, pa ne, ti ljudi nisu pa tu, nosilac, ne bih podih, ti pa pomijem, naravno, ali pa sam nema potrebe, nema to potrebe, da, ja da ništa ne čuo nima. Batočno je malo mesto i svi se znaju. Da. Prosto se radi možda o ljudima manje, o idejama više, o ideji kako nešto treba uraditi. Ja razumim zašto se, vi želite ponovno se kandidujete, prosto imate uvid drugačiji, zato što nije da mislite kako bi nešto trebalo, nego imate neko konkretno iskustvo iz toga. Pa, šta su po vama najurgentniji koraci ako građani vas? Jelena, ja ću vam reći, pa ne treba, oni su bezidejni. Oni su 2016. godine do 2023. godine nisu imali nikakvu ideju i zato Batočina je na ovom mestu gde je. I verovatno da je nas Batočinaca, verovatno sramota što imamo takvu vlast. Oni nisu imali nikakvu ideju, nisu jednostavno mogli da dođu, jednostavno bavili su se, to sam rekao još na jednoj televiziji, oni su se bavili gde će stajati slika bivših predsednika opštine i koji će broj automobila biti. I samo su to nešto promenili i ništa drugo nisu promenili. Nisu mogli da nije moguće da imate predsednika države, gospodina Nikolić koji je bio iz Kragujevca, koji je Srpska napredna stranka, imate predsjednika Vučića, koji je takođe Srpska napredna stranka, imate ovde vlast Srpske napredne stranke, da oni ništa nisu mogli da urade. Nosilac liste Srpske napredne stranke, nosilac liste Socijalističke partije, pa to su bili moji saradnici, pa i ostali su na toj listi. Ja ne znam da li postoji neko ko je stariji, ili možda samo neka deca koja nisu bila punoletna, pa onda nisu možda sarađivala sa mnom. Hoćete kažete da ste imali odličan tim dok ste radili? Pa oni su tu, pazite, onaj koji je prvi taj donosi odluka, ali zato snosi i odgovornost. Samo razumijem, 2016. godine ja se nisam kandidao, bila je doktorka koja je učinila to što je učinila, zato što je 10 odbornika su otišli, napustili poziciju, otišli na drugu stranu. A da li smatrate da je tim važan? Svakako. Ne možete bez tima, ali morate da imate ideje, morate da imate viziju. Bez vizije i bez ideje ništa. Na kraju krajeva morate da budete ozbiljan čovjek. Ja sam ozbiljan političar, ja sam domaćin čovjek. Dugo se bavim politikom i dugo sam u politici. Na kraju krajeva od 92. zapravo 96. aktivno sam, baš aktivno bio u politici. I morate da budete sposoban, morate da budete menadžer. Ne možete samo da sedite, otvorite kancelariju, tu sedite, šetate, sidete do kafane, nazad i ništa. I ne možete, možete da ide sad u narod, pa Batočinci me ne poznaju, svakog dana ja se idem svuda. Na kraju krajeva ja se bavim i poljoprivredom, a ne možete. E, baš kad sam kod poljoprivrede, verujte, Batočina mora da iskoristi tu poziciju. Mi smo, Jelena, verujte, vi ste došli sa strane ovde. Pa mi smo, poznacimo navoda, seljačka sredina. U toj seljačkoj sredini poljoprivrednik mora da bude. Stoga u mom programu, kada je poljoprivred u pitanju, je nešto što mora obično poljoprivrednik i seljaka da dotjere, a to je nafta je preskupa. Semenska roba je preskupa. Preskupa je, đubrivo je preskupa. A naši ovi proizvodi koje mi prodajemo, to je jako, jako su slabi. Da li postoji neka mogućnost, pošto pričate o programu i značaju poljoprivrede, da poljoprivrednici ne prodaju poluproizvode i sirovine koje dobiju? Pa, da postoji, se dođe do nekih prerađivačkih? Postoji. Znači, evo u mom programu se stoji da ćemo mi otvoriti hladnjaču. Čak ja imam neku viziju i da ne ispadne sada da to koristim kao predzvani program. Postoji, ako može, postoji firma koja je se jako našla tu komšija, to je Diskomers, koja se bavi jako, jako dobrim stvarima. Ona već sarađuje u našoj okolini sa našim ljudima i meni se čini da možda tako jedan pogon. Pre svega mi moramo da otvorimo jednu dobru hladnjaču sa partnerom ili bez partnera. Opština mora da se time pozabavi. S druge strane, moj program predviđa da opština iz svojih sredstava izvoji 3% na litar nafte. Ne ono što je preko 179. A da opština daje svoje subvencije. Da, 3%. Pa pazite, gorivo je preskupo je gorivo i moramo da hitno otvorimo opštinsku poljoprivrednu zadrugu. Šta znači opštinska poljoprivredna zadruga? Tako što će opština sagledati i finansirati i gledati kako funkcioniše ta preko te zadruge da se dobija repromaterijal i preko te zadruge naravno da se vrši otkup. A ne bi poljoprivrednici imali neki vid garantovanog otkupa, tako? Pa da, ipak neke sigurnosti. Mada je teško to u ovoj državi, da budem pošten. Mislim, ja sam Vojvođanka poreklom, znam ratari i poljoprivrednici, kakve probleme, ali znam kolike probleme imaju i sa otkupom i sa padovima cene. Kažete mi, koje su sledeće, znači poljoprivreda i sledeće dve stvari, koje su vaše ideje, šta je to što je najurgentnije i što je moguće uraditi u neko dogledno vreme? Ono što je najurgentnije, odmah moramo da ovu varošicu dovedemo u red. Znači, verujte, to stano poljem, pa verujte, ulice su nam preve. Totali su zapušteni, trg nam je da čovjek uveče ne izađe, jeza. Moramo prvo da sredimo Varošicu.
S druge strane, mi moramo da se angažujemo tako što ćemo dovesti jednog investitora. Da bi nam omladina ostala ovde, mi moramo da dovedemo investitore. Mi imamo, imate ubrzanu, u ovom sedmom razredu imate tri učenika, imate ubrzanu u školi tri učenika u petom razredu. Deca su nam otišla za Salzburg, za Francusku, za Švajcarsku. Zašto su otišla? Pa zato što verovatno ovde od 2016. do 2023. godine su bili loši uslovi za život. I verujte, plate su jesto male. Srpska napredna stranka i vladajuća partija je sve svoje simpatizere uhlebila gde? U vrtić, odnosno dom zdravlja, odnosno ovaj, kako se zove, opština i druge institucije koje se financiraju iz budžeta. Meni je baš drago, bio sam na jednoj emisiji kada nosilac liste Srpske napredne stranke kaže da ima 16 šofera i drago mi je da on to prizne, pa ne mogu šoferi da to leče. Zna se kakvo je stanje u tom domu zdravlja. Ali jeste jedno pitanje, da, slobodno. Vi ste u oblasti obrazovanja, pričali ste o odlasku mladih. I recimo, Batočinska osnovna škola ima veoma dobre rezultate. Pa zato što je dobar kadar s jedne strane. Da, sad sam strane, da kažem, ali puno dece u srednjem školu, dobro. Puno dece nam u srednju školu ode van Batočine. I recimo, ja znam, prošle godine moj stari sin završio osmi razred, iz njegovog odeljenja, znači preko 20 učenika sa škole na strani. Mladi ljudi koji su otišli u Beograd, Kragujevac, Jagodinu, Svilajnac, oni će se tamo družiti, zaljubljivati, ići dalje da studiraju, počinjati nešto da rade. Da li vi mislite da je realno s tim mladim ljudi vrat u Batočinu? Pa ja ću vam reći, ja sam dugo u politici, meni se čini da deo rukovodstva u toj školi se nije snašao kada su novi smerovi u pitanju. U srednjoj školi? Da, u srednjoj školi. S druge strane, imate, bilo je između rasprave između ekonomista i mašinaca i jedni i drugi da ne bi izgubili ovaj pun fond časova, onda su oni pokušali, hoćemo samo ovo delenje da ne bi izgubili, oni su s ova s druge strane. Pazite, problem je tu nastao, a to se desilo, te vlasačke napredne stranke, mi smo izgubili gimnaziju, smo izgubili, gimnazija nam je otišla, u momente kada je gimnazija otišla, meni se čini, ne daj Bože, naravno, ja posle 17. se struditi to, ta saradnja na kraju krajeva, pa prethodni predsjednik opštine je došao iz srednje škole, meni baš čudi zašto to nije uspio da malo tu školu podigne, da je nekako po znacima navoda spase, ne da je Bože da se ugasi. Ne, mislila sam, to je republički problem, mislim, svih malih sredina. Pa posebno nešto je sad republički problem, da kažem, problem, ako vi ne zakukate, neko neće vam pomoći. Da, prosto potrebno se traži nešto. Da, baš tako, postoji jedna stara poslovica, znate, da ako zakukate, neko će vam pomoći, ako da, ne zakukate. Tražite da će da se, u smislu, možda će neko i čuti. Da, svakako. A da li smatrate da Batočin ima adekvatne kadrove, tim pre što su dugo bili tu, što kažete, su ljudi koji sad na rukovodećim položajima bili vaši saradnici? Ma kako, pa naravno da ima, no šta je tu problem? Ja evo, sada spremajući se za ove izbore, ja sam kontaktirao i razgovarao sa mladim ljudima. Od 2016. godine, pa možda i od 2012. godine, politika je jako puno uprljena. Vi glasite za jednu listu i ukažete nekome poverenje, a onda on zarad sopstvenih interesa ode na drugu stranu. I onda vi gubite nadu oko politike. Ja sam čak i razgovarao tu sa mladim ljudima da se uključuju u politiku. Pa možda, mada ja nisam Biden, imam to lepe godine i mladi ljudi treba da se angažuju i treba da se uključuje. Ne postoje više ono, ne mogu, mene ne zanima, ne, mora da te zanima gdje si ti ovdje živiš, gdje si da... Antičko shvatanje idiota, tako da moram da budu gledan odgovor. A drugo, na kraju krajeva, svako treba da pročita i tog Domanovića pa da vidi šta je vođa, pa ne možete stalno sad, ja nešto moram. Mazite, ja sam istoričar i sada kad govorim već oko politike, radiša, oprosti, znaš, vidjet ću, glasat ću, ne znam, hoću li moram, ne moram. Ja ću samo da posjetim, postoje neki pop, zove se Andra Božić, on je iz Badnjevca, a glavni komandant je Ljotićevca prilikom tragedije 1941. godine u Kragosu, bio je Marisa Petrović iz Graca, naravno popa Andru su uhapsili, vodili su ga na streljanje. Marisa koji su se znali, rekao je: Andro, možeš da izađeš, ja ti ostavljam život. On mu je rekao: ne, ako je moj život u tvoje ruke, ja ću da idem da poginem. To nam se isto desilo, znači ne mora ništa. Pa koji je vaš poziv, vaš birači? Još sam nešto da kažem. Ona kaže da moram, ne mora se ništa. Ističi nam vreme. Nema veze. Ne moram, kaže, pa ona je rekao: pucite, ja sada držim čas. Pa birači, Batočinci znaju, mislim da jako dugo poznajemo,
i oni znaju za koga treba da glasaju. Ja ih ovog puta pozivam da glasaju za broj 5. To je provereno bolje za Batočinu. Zašto se lista zove provereno bolje za Batočinu? Zato što iza mene su ostala dela, ostale su fabrike, ostalo je ono zašto oni sigurno znaju. Mi moramo ovo nešto da promenimo. Svaka drugi glas koji ode na drugu stranu, verujte, možda će otići za sopstvene interese, a možda će i za nešto drugo. Hvala vam, pozivamo još jedanput sve birače da uzmu učešće i obave svoju građansku dužnost i izađu na izbore 17. decembra. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji, ostanite u naš program. Hvala vam.